Gazda, Molim, Čedo. jel bi mogo ja da vas priupitam nešto? Možeš, Čedo, samo ako nećeš da me pitaš zašto bik naskače na kravu, to ćeš morati sam da... Ne, to znam. Nego, Gazda, zašto vi ne volite narodne umetnike? Evo, Đetić Ti Milić. bre, crni umetnici. Stoka. Stoka, eto šta su. Otaju se po ovoj jadnoj napaćenoj zemlji i zamlaćuju ovaj jadni narod. I narod šta? Umjesto da radi, on šeluči. Zarađuju pare na tuđoj nesreći. Stoka. Gazda, ali oni su čuvari istorije celokupne srpske kulturne baštine, dozvolite. A u baštini sve moj do mojega. Evo, pogledaj ovog stane. Svako božje leto izležavaju se po šumama. Ono, jes, pokulju se tu i tamo sa nautima. Ali zato zimi nemaju druga posla. Samo dolaze ovdje i otimaju sitnu i krupnu stoku od nas. Poštenih trudbenika što svoje pare pošteno zarađuju trgujući sa Švabama, Mađarima, Turcima, Ugrima, Slovencima. I posle njih stavljaju u pesme. Što mene ne stave u pesmu? Što? Aj kaži. Šta meni fali? Mlad, lep, dozvoli uspešan. I sve dok Stamenat Josavova ne postane narodna umetnica, pošto i red, od mene ime da dobiju nogu u dupe kad god mi dođe na vrat.